Pozdrav youtuberi i baby boy ovde. Vas te bratskice trenutno odsutan. Ovo je prvi video posle vremena. Ovo je par napada u Clash of Clansu. Ovo je inače plan. Naravno, sa imenom 300. Smo blizu levela 14. Herkules, da predstavim ekipu, izuzetan napadač, znači u klanu, i moja malenkost, lider, Klaško, ubica, brutal, kapetan klana i ovaj vođa napada, Vurova, MRZ, novi član ekipe, od skora, špijun, isto, Ilg, Ilktare, ili ti miner boj, dečko koji krca, minerima, znači oduševljavaju me njegovi napadi. Pantelija bre, malo slabije igra, ali dečko koji je najduže od svih u klanu. Crazy North, isto jedan novelija. Kamba novi kolider, najbolji donator. Inače ovo mu nije main nalog, ima još jedan, sad ću vam pokazati taj odnos donacija. Pradrag isto je stari kolider, Krešo nov, Johnny Cash, bivši kolider, sada Elder. Nadamo se da će Johnny stići do koliderske pozicije, samo da se malo pokaže. Baby Boy, moj drugi account, Spask je tu, isto jedan od starih članova, Ares, mali Ares, brutalov učenik, izuzetan. Napadač TH9-ka, Viktor je nov, God of Lot takođe, Hulk, čovek koji je tu od početka i za klan je zaradio preko 1000 u War zvezdi. Ahil je hibridni nalog Herkulesa, Melininov, Beli brat, isto jedan od najstarijih članova klana, Kralj Petar, Miki Bro, Bojanić, Blok, Luka, da kažemo malte ne noviji članovi, Firer, najluđi, ubedljivo najluđi član klana, čovjek koji je izvršio najviše kikova iz klana, samo ime mu govori Führer, Hitler, filozofija Trećeg Rajka, ne praštaju se greške u Voru, ne praštaju se greške oko donacije i tako dalje, Šomi, povratnik u klan, bio je, ali sad se vraća, Marko, Dušan, poručnik Baks, novi, Führerov drugi nalog, Kešov drugi nalog, Junior, je nov, Šmekerica, Leonida, momci koji su blizu 1000 zvezda i od samog početka su tu prijatelj. Inače pravi moj drugar prijatelj, od skoro TH9-ka prešao je sa full TH8-icom na TH9, General Draža, relativno nov, Sandra, devojka ne znam ko je, Unknown, dečko koji je bio u klanu dve godine pa je malo prozirao, Sisata Mija, bila je samo Mija, ali na moju inicijativu promenila ime da bi privukli što više članova u klan, i Kamba X, evo pogledajte, ni pola sezone nije, 23.822 donacije, što sebi, što ostalima, znači najbolji donator koga je klan ikad imao. Evo da vidimo šta se dešava, Klaško ili su na online, sad ćemo im pošaljemo poruku. Oni ne znaju da se ovo snima. Izvinite, sad ovo je prvi video. Ima vremena malo da se uhodamo. Polu neki rush, da kažem što se heroja tiče, ali regularno def u bazi je dosta jak. Ostao mi je od jačih stvari, sam ovaj završim. Tesla se jedna radi, još 3 su ostare i po jedan level. Archer Towera, Wizard, daj topova, mada mislim da je neki topova završen, ali me mrzi to sada traži. Da, napadi, evo ućemo tak log, ovo ću vam pokazati prvo, to je
Ja mislim napad na TH11, ali bez obzira, dobar napad, inače moja kombinacija za napade je Gigant, Twiz. Napad koji sam želeo da pokažem, 11 trofeja i u Titan dvojci imate bonus od 300.000 ravno, mislim da je 320 Titan 2. Ono što sam hteo da vam pokažem je još jedan napad, a to je ovaj. Ovo je malo specifična baza, zato sam i uzeo ovo. Sa kompjutera i bit će tu nekih drugih stvari, live-ova, rada i tako dalje. Evo, Klaško se javlja sa Ćao mama. To je to. Vidite, kao sam vam i rekao, vojska je spremna. Ajmo da pogledamo čime ja to napadam, čime farmam. Evo vidite, 7 barbara, 7 strelic, 7 arčarki, 20 giganata, 5 wallbreakera, 15 vizove, 12 valkira, moja miljena trupa, 2 hila, 1 raid, 4 zemljotres, 1 hast i UCC, UV gigant i još jedan raid sa max, mi ih zovemo kolica, a vi ih zovite i po engleski i kako wall breaker, kako god hoćete, uglavnom kolica, što suštini to i jesu, mada ja po neki put napišem i Jovan, jer u starim onim ratnim filmima možete čuti Jovan i tako dalje, tako dalje. Znači, to je za početak. Da, ovom prilikom bih htio da pozdravim klan Igra i pobedi i lider ko Andreo, jako dobra ekipa, ja ih smatram bratskim klanom, uvek ću odlaziti tamo da im pomažem. Mi smo trenutno klan koji je, sad ću vam reći, to su, nisam ispratio danas, mislim, 88. smo u Srbiji, najbolji rank 16. Klan postoji 4 godine. I malo jače, da, malo jače, 10 mjeseci, 11. u februaru će biti, tačno 26. februara osnova, znači 26. februara će biti 5 godina postojanja klana.
za naš klan, evo vidite, to sam ja povećao na 2600 trofeja. Drugo selo nas ne interesuje, toliko ne igramo. Perksi su tu, još malo da se završi ovaj klan games i ja mislim da će to biti to. U toku jedan mini war u kojem učestvuje manja ekipa, pošto mi većina nas u klanu je starija i radimo sutra, tako da ne može to sve da se isprati. To bi u suštini bilo to za prvi klip, 10 minuta, nije loše. Da, što sam rekao, bit će tu još mnogo klipova, nevezano samo za COC, za MOBU, za razno razne igrice, probat ćemo sve, znači da vam predstavimo što je moguće od igara sa Play Store-a, ali to u toku sledeće nedelje. Kažem, Voste Bratskice je trenutno odsutan, kada on dođe, kreće se u nabavku opreme, laptopa, kamera i tako ostalih stvari za streamovanje, zezanje itd. itd. Pozdravljam vas, baby boy, i podrška za našeg sugrađanina Sretena. I jedan savjet, u razvoru malo više se angažuju oko snimanja klipova, a manje se angažuju oko prozivki. Evo i špijun, pozdravljam, jo, to bi bilo to za danas, za ovaj prvi klip. Nije nešto, nisam zadovoljan, ali polako, ima vremena dok se uhodamo, dok niko se nauče nije rodio, znači krećemo pa ćemo vidjeti kako će ovo sve izgledati, jer uglavnom nećemo odustati, ma koliko prozivki bilo, ma šta pričali, ma šta god da se dešavalo. Čvrsto smo rešili, ja i moj drugar, da ovo pokrenemo, znači i ta želja stoji i bit će i jače će i tako dalje i tako dalje. Pozdravljam vas, baby boy, i čujemo se nekom drugom prilikom i u sledećem klipu.